naša škola, škola Duša Radović, ove godine obeležava 56 godina rada i postojanja. Dan škole je 29. novembar. Mi obeležavamo dan škole cele ove nedelje, s tim što ćemo u petak dodeliti nagrade 27. jer je 29. novembar se pada baš u nedelju. Imamo razne aktivnosti, aktivnosti su nam primerene trenutnoj epidemiološkoj situaciji, bez okupljanja. Nemamo one tradicionalne akademije u Domu kulture i priredbe i raznih okupljanja, ali imamo eto likovne radove koje će raditi učenici od 1. do 4. razreda na temu Moja škola, moja druga kuća. Zatim literarne radove koje će raditi učenici 5. i 6. razreda na temu Kad nisam u svojoj školi, mene moja duša boli. I 7. i 8. razred će raditi prezentacije na temu Škola kakvu bih želela. Svi učenici iz odeljenja i svih odeljenja imaju znači mogućnost da dobiju, da se potrude i da imaju najbolji rad, jer će iz svakog odeljenja po jedan učenik dobiti nagradu, odnosno knjigu. Sve što se dešava u matičnoj školi, isto se dešava i u našim izdvojenim školama na selima. To su dve osmorazredne škole u Temskoj i Staničenju i četvororazredne u Gradašnici i u Crnokrštu. Mi ćemo od najboljih radova napraviti jednu izložbu da se vide ti produkti rada učenika, jer oni vole kad je u holu istaknut njihov rad, pa piše ime i prezime njegovo. Svaki učenik prilaze, gledaju, znači vole kad urade nešto lepo i kad se ulepša škola. Takođe će biti najbolji radovi istaknuti na sajtu škole kao i prezentacije. Da kažem da ćemo mi u petak, da bi učenici na neki način se osetili da je taj dan poseban, dan njihove škole u koju oni dolaze, podelit ćemo učenicima na poklon sveske. Svako će dobiti po jednu svesku i prvi čas će biti posvećen životu i radu naše škole i našem pesniku Dušanu Radoviću, čije ime škola nosi, i svaki učenik će u svesci pribeležiti trenutke koji su mu ostali najupečatljiviji za vreme njegovog boravka u prostorijama ovde u školi. I to će mu ostati za uspomenu.